javni prevoz mora da se plaća. Ništa što ću reći u nastavku ovog odgovora ne treba da posluži kao izgovor da se javni prevoz ne plaća. Ali način na koji će se obezbediti da se javni prevoz plaća je nešto sasvim drugo. Naš ustav zabranjuje da se ljudska prava ograničavaju nesrazmerno, iako to nije neophodno. Ja mislim da mi imamo, ili bi bar trebalo da imamo, sistem izvršenja koji obezbeđuje da se izrečena kazna za neplaćenu vožnju gradskim prevozom plati. Imamo sudove, imamo izvršne postupke, imamo tužbe, a kojima se to mora rešiti. Ne možemo zbog toga što nam jedan sistem ne funkcioniše dobro, remetiti sve ostale sisteme. Valjda je potrebno da taj sistem koji ne funkcioniše, dakle sistem naplate kazni, valjda treba da njega uspostavimo kako treba i zbog toga ću iz tih principijelnih razloga i obaveze da štitim ustavom garantovana prava morati da se obratim Ustavnom sudu i da praktično tražim da se i odredbe zakona o prekršajima kojima je to propisano ipak usklade sa odredbama Ustava. Mislim da se ovim pravi veća šteta nego koriste. Dakle, kako bi narod rekao, da će stradati tele radi kila mesa.